Kaže, kada bi umrlim u njihovim kaborovima bilo rečeno, zaista su vaše kuće naselili drugi ljudi i zaista su vaš imetak podijelili vaši nasljednici i zaista su se vaše žene udale za druge ljude. Oni bi, kaže, samo kazali kad bi mogli da govori, ovi stanovnici kaburova, kad bi mogli da govori, kazali bi وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَى. To je kuranski ajet kojim Allah kaže, opskrbite se za put, a najbolja je opskrba bogobojaznost. Tek insan kada dođe u kabur vidjet će šta mu je sve na dunjalku prošlo. I zato se spominje u jednom ajetu kada Allah kaže فَإِذَا جَاءَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ قَالَ لَعَلِّي أَرْجُ إِلَى الدُّنْيَا لَعَلِّي أَرْجُ إِلَى النَّاسِ فَصَدَّقَ. Kada tamo citira ovaj ajet koji kaže Allahu moj, vrati me na dunjalku da bih ja udjeljivao sadaku. Pa kažu, zašto baš se sadaka spominje? Zato što, kažu, sadaka gasi kabursku jazavu, kabursku patnju. Tad će tek da vidi to. Zato što sadaka kad je trajna, znam se daš nekom sadaku, uči dovu za tebi kad te ne bude. I dolazi se vapi čovjeku kada je u mezaru svome. Zato što kroz sadaku čovjek čisti svoj nijet i iskrenost, a kada mu iskrenost bude bila dobra, bit će mu dobra sva djela. Sadaka je to potvrdila, jer to si dao samo radi Allaha, ne zbog ljudi. A mi znamo zbog koga dajemo. To je naša sada borba svakog od nas lično.